Zdravo, dragi Škorpije, dobrodošli u vaš horoskop za mesec avgust 2024. godine. U mesecu avgustu naglasak će pre svega biti na poslu. Imajući u vidu da je period odmora, možda ćete biti na odmoru, ali ćete dosta razmišljati o poslu, dakle, centar vašeg interesovanja bit će posao. Takođe, organizacije ili udruženje čiji ste član, podrška prijatelja, ali u mesecu avgustu postoji mogućnost romance ili tajne ljubavi. Ostanite do kraja ovog videa kako biste saznali detaljnije o kretanju planeta kada govorimo o vašem horoskopskom znaku. Ukoliko vam se bude svidio ovaj video, lajkujte ga, komentarišite ili podelite na društvenim mrežama. Dakle, drage Škorpije, u mesecu avgustu sunce se nalazi prve tri nedelje meseca avgusta u vašoj 10. kući, dajući naglasak na posao. Dosta ćete razmišljati o poslu, centar vašeg interesovanja bit će posao, ili ćete dosta raditi, ili ukoliko ste na odmoru i dalje ćete razmišljati o poslu, vaš fokus će biti posao. Kraja meseca sunce ulazi u 11. kuću, dajući naglasak na prijatelje, podršku prijatelja, organizaciju ili udruženje čiji ste član, ili pak definisanje nekih novih ciljeva i planova za naredni period. Pazite, imajući u vidu da se Merkur, retrogradni Merkur, nalazi u vašoj 11. kući od 4. do 28. avgusta. Kao što sam rekla, 11. kuća se odnosi na prijatelje, organizacije ili udruženje čiji ste član, postoji mogućnost da nešto neće biti baš onako kako ste vi očekivali. Dakle, izneverena očekivanja ili prolongiranje nečega, odlaganje nečega u ovom periodu, možda nećete realno sagledati neku situaciju. Jer retrogradni Merkur prosto nas ne dovodi do pravih zaključaka. Zato, sačekajte kraj meseca. Ukoliko je potrebno da donesete neku bitnu odluku, sačekajte kraj meseca. Ukoliko je potrebno da potpišete neki ugovor, sačekajte kraj meseca. Za definisanje ciljeva, takođe, sačekajte kraj meseca. Naravno, život je takav da mi nekad ne možemo da utičemo na to da li ćemo ići na neko putovanje ili u određenom periodu baš moramo tada potpisati ugovor, ali prilikom potpisivanja ugovora dobro razmislite. Dakle, pročitajte taj ugovor više puta ili konsultujete se sa nekom osobom pre nego što potpišete ugovor. Kao što sam navela, krajem meseca bićete, odnosno u periodu od 28. avgusta, bićete mnogo realniji, mnogo ćete realnije sagledavati neke situacije. I možda je to upravo period kada, ukoliko pravite plan za naredni period, možete krenuti sa definisanjem tog plana, odnosno definisanjem ciljeva za naredni period. Mlad mesec, 4. avgusta u vašoj 10. kući, donosi novine kada govorimo o poslu, donosi nove ciljeve, dakle nove planove kada govorimo o poslu, ali kao što sam vam navela, tokom celog avgusta možda nećete biti u potpunosti realni kada govorimo o vašim ciljevima i planovima, zato što sačekajte kraj meseca. I kraj meseca ćete definitivno moći realnije da sagledate svoju poslovnu situaciju. Venera se nalazi u 11. kući. Venera će vam doneti to da ćete se prijatno osjećati u društvu svojih prijatelja, članova udruženja ili organizacije čiji ste član, a takođe postoji mogućnost romance sa nekom osobom iz kruga prijatelja, odnosno sa nekom osobom koja je takođe član udruženja ili organizacije čiji ste vi član. Imajući u vidu da se Mars i Jupiter nalaze u 8. kući, zaista ćete osjećati puno strasti prema toj osobi. 19. avgust daje naglasak na vašu 4. kuću. Dakle, 19. avgusta ćete možda razmišljati o prodaji, kupovini nekretnine, nekim promenama kada govorimo o prostoru u kom živite. Imajući u vidu da je ovde retrogradni Merkur, možda se odlučite da se vratite na neku lokaciju gde ste ranije živeli. Možda se vrati neka situacija iz prošlosti. Ali definitivno je naglasak u periodu oko 19. augusta na porodici, na nekretnini, prodaji, kupovini nekretnine, ili možda ukoliko radite od kuće, naglasak je na poslu koji radite od kuće.
Ono što će uticati na sve nas u avgustu mesecu je Jupiter kvadrat Saturn. Dakle, tamo gde je Jupiter, tamo je naš prosperitet, tamo je uspeh. Vama se Jupiter nalazi u osmoj kući. To je podrška i podrška drugih ljudi i prihod od strane drugih ljudi. Osma kuća su takođe banke, osiguravajuće društva. Možda ćete razmišljati o tome da uzmete kredit od banke. Možda ćete ili imati podršku od strane drugih ljudi kako biste započeli neki novi projekat, ali sa druge strane Saturn je ono što nas ograničava i Saturn je ono što nam govori kreni napred kada bude u potpunosti sigurno. Dakle, razmisli dobro o svemu ili Saturn nekad kaže ovde ti je sigurnije. Nemoj kretati napred, nemoj ništa menjati. Tako da, upravo zbog ove situacije, Jupiter kvadrat Saturn, pazite da ne propustite neku priliku. Pazite da ne propustite neku priliku ili kada govorimo o ulaganjima i kada govorimo o dakle, podršci nekih osoba koje će nam pomoći u realizaciji nekih novih projekata ili možda imajući u vidu da se ovdje Jupiter nalazi u osmoj kući, možda je u pitanju neka romansa, nešto tajno, neka tajna ljubav koju ste vi možda razmišljali da obelodanite, a sa druge strane ste jednostavno želite da izađete iz neke svoje zone komfora i ne želite ništa da menjate u svom životu. Dakle, definitivno u mesecu avgustu mislim da bi bilo najbolje ne donositi neke kardinalne odluke. Sačekajte da prođe mesec avgust, tada ćete realnije moći da sagledate situaciju, realnije ćete moći da planirate naredni period. Čak i ukoliko nešto zaista želite da realizujete u mesecu avgustu, velika je verovatnoća da će doći do odlaganja tih vaših planova, odnosno ciljeva, upravo zbog retrogradnog Merkura, pa tako hteli ili ne hteli, ipak ćete morati da sačekate kraj meseca. Ali definitivno od meseca septembra kreće jedan bolji period za sve nas, imajući u vidu da Merkur počinje da se kreće direktno. Dakle, drage Škorpije, ovo je bio ukratko vaš horoskop za mesec avgust 2024. godine. Ja se nadam da će vam smernice pomoći da imate jedan lijep i uspešan mesec, a mi se vidimo uskoro.